Nedavno ste izjavili da rešenje krize u kulturi istovremeno znači i rešenje krize u društvu. To potvrđuje ideju o kulturi kao temelju svakog društva. Pa kakvi su onda naši temelji danas? Ja zaista mislim da rekonstrukcija zajednice i neka vrsta obnove mora da sadrži u sebi, ako ne kao osnovu, ali sigurno kao važan element rekonstrukciju i obnovu kulturnog života, a sa mog stanovišta prva i osnovna stvar je rekonstrukcija jednog kulturnog prostora koji je mnogo širi od ovog prostora u kojem mi trenutno radimo i živimo. To znači da moramo da se vratimo razumevanju da je naš kulturni prostor jedan širi kulturni prostor. Ja sam ga uvek zvao jedinstveni jugoslovenski kulturni prostor, koji ne zavisi od toga da li postoje države ili kakve su one ili šta, ali postoji zajednički jezik, postoje zajednička istorija, postoje zajedničke muke i mi smo prosto upućeni jedni na druge i kogod pokušava da stvara neku zatvorenu, malu, feudaliziranu kulturu, taj će tako stvarati i takvo društvo, zatvoreno, malo, beznačajno, feudalizirano društvo. Mnogi rešenja zapravo tih nagomilanih problema u kulturi vide u komercijalizaciji umetničkih i kulturnih sadržaja i u njihovom prepuštanju tržištu. Kakvu kulturu nam onda donose takve drakonske mere i u nastavku kakvo društvo? Znate šta, to je prosto budalasto. To niko ozbiljan o tome ne razmišlja na takav način. Znači, onaj ko misli da će rešiti probleme u kulturi tako što će isterati kulturu i umetnost, što je još gore, na tržište i da će tu kao da se potvrde prave vrednosti, ne znam šta, to je prosto jedna tako štetočine razmišljaju. Znate, to su oni koji ne misle dobro ni kulturi, a pogotovo ne umetnosti. Kultura je jedan jako širok pojam, a umetnost unutar toga je jedan mali segment. I svaka zajednica, svako društvo koje brine o sebi, ono pre svega brine da zaštiti ono što je nejako i što je slabo unutar svih tih odnosa. A to je upravo umetnost, to je upravo kultura. To je nešto što se štiti, što se ne izbacuje na utakmicu sa karakondžulama i zverima jednog potrošačkog društva, jedne zajednice u kojoj vlada taj vuči zakon pravo jačeg i tako dalje. Znači, i sunovrat vrednosti pre svega. Jasno, pre svega postoji jasno razdvojeno šta su komercijalne, tržišne situacije, ono što se kao vredno pokazuje na tržištu i tako dalje, ono može da ima i značajnu kulturnu vrednost, može da ima i značajnu umetničku vrednost, ali obrnuto nije prihvatljivo, nije samo ono što ima na tržištu svoju vrednost, vredno pažnje i vredno čuvanje i vredno zaštite. A kakvo nam društvo onda donosi takav način vrednovanja umetničkih i kulturnih sadržaja? Znate šta, nama se nameće jedan model društva već dugi niz godina. Jedna radikalna kritika socijalističke društvene zajednice, sve njene mane, ona je imala jednu vrlo važnu osobinu, a to je imala svest o važnosti kulture, nadgradnje, kako se to tada zvalo. I čitav naš kulturni sistem stvoren je u to vreme.
onda je on, kao i cela društvena zajednica, svesno razaran. Unošene su druge vrednosti, drugi parametri, pa je kultura usput kao kolateralna šteta došla u ovu situaciju u kojoj se danas nalazi. Nisu samo domovi kulture pretvarani u kafane i u sedišta političkih stranaka, nego i čitavo društvo, čitava zajednica je polako skliznula u ne samo komercijalizaciju, nego u jedan neoliberalni koncept u koji su hrabri kritičari socijalizma odjednom neoprezno uvodili elemente neoliberalnog kapitalizma tamo gde im nije bilo mesto. Pomenuli ste već jugoslovenski kulturni prostor kao fenomen jednog kulturnog modela na ovom prostoru. Zašto je jugoslovenski kulturni prostor i kao svojevrsna preteča kulturne globalizacije taj model sadašnjosti i budućnosti kulture u ovom regionu? Pretežni broj ljudi danas zamišlja saradnju u regionu kao saradnju zadrtih nacionalista koji gledaju preko plota i srdačno se osmehuju i tapšu po ramenima jedni druge i to je kao saradnja. Mislim, jugoslovenski kulturni prostor je pre svega poprište zajedničkog života. To je jedno mesto gde se propituju te dragocene razlike, ta diversifikacija i tradicije i različitih jezika i kulture i svega onoga što je činilo jugoslovenski kulturni prostor, što je prethodilo konceptu evropskog kulturnog prostora koji je danas tako u modi, ali evo vidimo da već od njega odustaju najveći pa kažu nema multikulture, to je sad sve neophodno ili integrisati ili asimilirati, pa to su sad interkulturalni pa transkulturalni modeli i tako dalje, sve je to budalaština. Ili ljudi žive zajedno, imaju zajedničku sudbinu, imaju svest o tome i razvijaju kulturu kompromisa, uzajamnosti, solidarnosti, kulturu u kojoj se štiti slabiji od strane jačeg, u kojem se... To je jedna stvar koju smo mi prošli, koju smo živeli, a danas imamo situaciju da živimo u jednom širem kulturnom prostoru gde se svi samo odriču jedni drugih, ali više slovenačke pesnike niko ne prevodi. Nekad su prevođeni na srpsko-hrvatski, hrvatsko-srpski, makedonski, albanski. Danas ni u Austriji, ni u Nemačkoj, ni u Italiji nikoga nije briga za slovenačke pesnike, pa ni za slovenačko pozorište, pa ni za slovenačku kulturu na kraju. I na kraju svi opet dolaze u Beograd da tu potvrde svoje postojanje, svoju važnost, svoju vrednost. Isto tako važi i za naše pisce, za naše umetnike i tako dalje. Znate, mi i dalje suštinu onoga što činimo, potvrđujemo, vrednujemo, valoriziramo samo u onome što je jugoslovenski kulturni prostor. Tu stvari... Pa i u kontekstu evropske i svetske... Pa ne znam šta znači danas evropska, šta znači danas svetska. To ukoliko postojimo u jugoslovenskom kulturnom prostoru, mi postojimo. I odatle možemo ići da dalje. Krenemo, da. Eto, to je ono što ja vidim. Ako kažete da je kultura jedina prava odbrana zemlje, šta bi onda u tom slučaju trebalo da budu umetnici, kulturni poslenici, kulturna elita? Pa ja ne verujem mnogo kulturnu elitu. Znate, ovi što se kod nas pognešavaju kulturnom elitom su daleko i od kulture i od elite. Odmah da vam kažem, to je jedna vrlo problematična kategorija. To je nekakva politička kategorija koja ima veze sa političkim aktivizmom, nema veze sa stvaralaštvom. I traženje pozicije, privilegija, vezanosti za budžet, za novac i za moć u kulturnim institucijama i tako dalje. A umetnici? To je problem naše kulturne elite. Naši umetnici su u situaciji da stotine dece školovane, talentovane, vredne, luta polugladne ulicama. Znate, mi nemamo produkciju, nemamo mogućnost da se oni pokažu, da se iskažu. Naše institucije su tako zatvorene i tako ograničene, jedan mali broj ljudi koji, evo, pogledajte samo pozorište, film, te stvari, pa ista grupa od 30-40 glumaca je igra u svim filmovima, u svim televizijskim serijama, u svim pozorišnim predstavama. Niti su bolji, niti su talentovaniji, niti su lepši, niti su pametniji od stotina drugih koji završavaju škole, ali nemaju nikakve šanse da se u to uključe. I to je, moram da kažem,
jedna dosta teška situacija. Znači, ukoliko država ne napravi sistem, plan, jasan, kako će podržati stvaralaštvo, kako će podržati produkciju, proizvodnju i ukoliko se i dalje bude zadovoljavala tako festivalskim ekscesima, jeste, onda nemamo nikakve mi šanse da se tu nešto ozbiljno promijeni. Kažete da je umetnost autonomna i kao takva nema obavezu ni prema čemu, pa ni prema istini. Koliko je autonomija koju ste uspeli da izborite u svom radu bila balast u vašoj umetničkoj biografiji? Pa nije. Zašto bi bila balast? Nema bez slobode stvaralaštva, nema umetnosti. To je prosto. Ja kad govorim o tome da umetnost nema nikakvih obaveza ni prema kome, ja uvek podsjetim na pismo Kraljevskog geografskog društva iz Londona koje zahteva od kraljice da zabrani Šekspirovu zimsku bajku zato što tamo Šekspir pogrešno piše da je Češka, da je Bohemija na moru, a zna se dobro da Bohemija nije na moru i da je to greška prema geografiji. Pa tako umetnost stvarno nema obavezu da bude istinita ni prema geografiji, pa ni prema politici, pa ni prema moralu, pa ni prema ideologiji, prema bilo čemu. Da bi bila umetnost, mora da bude potpuno slobodna i oslobođena svih tih obaveza. A znate što, pojedini umetnici misle da ako prihvate neke obaveze, da će im biti lakše u umetnosti i u životu. Meni nije zbog toga bilo nikad teže. Bilo mi je uvek lakše upravo zato što čovek kad slobodno stvara, onda bolje živi prosto. Dobro se osjeća. Kažete da ta nezavisnost, naravno, jeste pretpostavka za slobodu u stvaralaštvu, slobodu izražavanja, svaku drugu vrstu slobode. Kakva je cena toj slobodi danas? Pa ne znam. I kolike su uopšte, recimo, prema vašem mišljenju slobode? Ja ne znam, ta stvar se dosta izmenila. To je obrnuto proporcionalno važnosti. Znate, nekada kada je bilo pritisak, kad se trebalo boriti za slobodu stvaralaštva, da se može nešto reći, da je to opasno, da može da bude ugrožen egzistencija, mogućnost da se radi i tako dalje, tada je umetnost i tada ono što smo radili imalo je neku težinu i važnost. A nije danas tako? Pa nije, sigurno da nije. Ja sam onda napravim predstavu, pa me napadnu, pa me brane, pa 30 novina objavi tekst o tome, kritiku, pa ta stvar izaziva nekakvo uzbuđenje u zajednici, u društvu. Danas možete da radite šta god hoćete, možete da napravite bilo šta, možete, to više nikoga ne uzbuđuje, nikoga ne dira. Mi ne postojimo. To je, ako nisi ono što treba da budeš, samo te ignoriš. Nema novca, nema publiciteta, niko o tebi ništa ne govori, nema te. Pa možeš ti da budeš i Ljubiša Ristić, ali te nema. Pa 20 godina te nema, niko ne primeće. Eto tako to ide. KPGT je od početka bio kulturno-politički pokret. Međutim, zasluge koje ima doneo je pre svega na planu pozorišne umetnosti. Znači, pomake i promene koji su prepoznati u mnogo širim okvirima nego što su bili okviri tadašnje države. Da li to znači da i da li je time potvrđena dominacija umetnosti nad svakim vidom aktivizma? Vi ste malo čas pomenuli taj jeftini politički aktivizam. Pa znate šta, to da smo mi od početka svesno sebe zvali kulturno-političkim pokretom, to ima jedno drugačije značaj nego što bi se to danas razumelo. Mi smo naravno bili jedna umetnička trupa pozorišna, ali jedna grupa umetnika osvešćena u smislu svetsko-istorijske pozicije naše zemlje u to vreme. Potrebe da to politički u toj konstrukciji, kulturno-politički, znači mi smo sa raznih krajeva naše zemlje, od Slovenije do Makedonije, mi hoćemo da živimo zajedno, hoćemo da radimo zajedno. Stalo nam je da je svaki deo naše zemlje naša domovina, naš zavičaj i mi igramo na jezicima svih
ljudi koji nas gledaju svuda, gde god dođemo, i mi promovišemo potrebu suprotstavljanja onome što je tada već postao trend krajem 70. godina, kroz 80. godine, trend razdvajanja parohijalnosti, suprotstavljanja sukoba nacionalnih i tako dalje. U tom smislu je to bilo politički. Da, ali tragovi koji su ostali za KPGT-om i koji traju u krajnjoj liniji su pre svega u domenu pozorišne umetnosti. Kažem, znači, mi smo prosto politiku uvek u našim predstavama tretirali kao temu, kao život, kao smrt, kao ljubav, kao bilo šta. To je deo našeg života koji ima legitimno mesto u našoj umetnosti, ali nikako kao nešto što je politički program koji ćemo mi sprovoditi. Kad smo radili predstave o Golom otoku, to je bila ljudska tragedija, to je bila priča o stradanju ljudi. Kad smo radili predstave o narodno-slobodilačkoj borbi, mi nismo zastupali ovo ili ono, kad smo govorili o užasnom životu ljudi pod okupacijom. I to je imalo svoju vrednost koju su razumeli u Melbourne, u New Yorku, u Londonu, ovde, svuda isto. To nije bila stvar nekakvog nametanja nekakve ideološke matrice, naprotiv. I istraživanje u pozorišnom izrazu. Uvek, da. Uvek je to bilo jedno. Pre svega, te stvari su bile vredne ili nisu bile vredne na formalnom planu, na planu oblika, na planu forme, na planu onoga što je to bilo kao pozorište, kao umetnost. I tako da mene nekada ljudi naivno proglašavaju nekakvim rodonačelnikom političkog teatra i takve stvari. Meni je to uvijek bilo smešno zato što mi nismo radili politički teatar. Politički teatar rade ljudi kao što je bio Brecht, kao što je bio Piskator. Politički teatar rade ljudi na Broadwayu, tamo gde hoće da podrede umetnost interesima taksi kompanija i restorana. Mislim, to je politički teatar. Vaš umetnički modus vivendi je neprekidna proizvodnja novih vrednosti. Da li bi to istovremeno mogla biti pretpostavka opstanka pojedinca i društva u celini? Pa znate kako, ne može da postoji ljudska zajednica ukoliko ne potvrđuje vrednosti na kojima je zasnovana. To je u osnovnom... I ukoliko ne generiše nove zarade. Tako je. A da bi to postigla, da bi mogla, ona mora stalno da obnavlja. Da obnavlja ono što je proizvodnja, da li je to materijalna proizvodnja ili proizvodnja duhovnih vrednosti. To je zapravo podjednako potrebno za opstanak, za život zajednice. I pozorište nije samo umetnost. Pozorište je mesto gde se okupljaju ljudi koji imaju nekakav zajednički pogled na svet, nekakav zajednički interes koji ih povezuje. Pozorište znači nije samo predstava, pozorište je glavna publika i razlog zašto se ona okuplja, da bude zajedno, da formira zajednicu, da konstruiše i rekonstruiše zajednicu. Predstava, ono što mi radimo, pozorišni ljudi, je samo povod za to. U pozorištu smo mi manje važni od publike. Publika je ključna. Znate, vi možete da proizvedete neko umetničko delo, na primjer sliku, slikar naslika, skulpturu, neku kompoziciju muzičku, film u krajnjoj liniji. To sve postoji i ako niko to ne gleda, ne čita roman ili ne gleda, ne sluša muziku, to postoji. Posle 200 godina neko će naći Bahovu pasiju po Mateju u nekakvoj mesarnici, u nekom sandoku u kojem mesar uvija meso. Pa će Mendelssohn to pronaći i reći, o, kaže, ovo je Bach, ovo je remek delo, ovo je genijalno. Pozorište ne može, pozorište postoji tog trenutka i samo ako postoji publika, postoji pozorište. Onog časa kad nema publike, nema više pozorišta. Prirodi stvari čitavog života upućeni ste na knjigu, ali i na pisce sa kojima ste ostvarivali vrlo bliske saradnje i odnose. Takvi su bili i Krleža i Kiš i Bulatović i mnogi drugi. Šta se iz tog jednog burnog perioda jugoslovenske književnosti prelilo na svet u kojem je ona nastajala i kako je to delovalo na vas i vaš umetnički rad? Pa znate šta, to je... Ja sam tada bio mlad. Mi dečaci smo tada
volili da sebe smatramo kaležijancima i to u velikom rasponu od Kiša i njegove generacije do mene i moje generacije. Svi smo bili na neki način vezani za tu literaturu, za to vreme i ne samo na Krležu, nego i na naše nadrealiste, na Davića, na ceo taj međuratni period vrlo značajnih pisaca sa Andrićem, sa svima redom. A onda je naišao period kada eto, smo imali tu sreću, ja i moji vršnjaci, da se ponekad sretnemo sa njima. Ja sam sticajem okolnosti došao u situaciju da često viđam Krležu tamo 70-ih godina. Više zato što je on tražio od nekog sagovornika iz Beograda, to je njegova uvek bila tiha čežnja celog života, nego što sam ja tu bio nešto važan. Ja sam ga gnjavio za neke stvari koje sam hteo da radim. Njemu je to bilo interesantno i onda smo tako. Često sam odlazio kod njega, ima tu raznih epizoda zanimljivih, ali u isto vreme on bi mene uvek pitao i za Marka Ristića da li mi nešto dođe. Uvek on je jako voleo Kiša, cenio ga i tako dalje. Mislim, Kiš je opet dosta mlađi i Bulatović i ta cela generacija su bili ovako stariji naši drugovi s kojima smo mogli da se družimo, ne samo da ih čitamo i tako dalje. Ali to je jedno veliko vreme naše književnosti. Stvarno, svake godine bi izlazilo nekoliko značajnih remek dela, ja bih rekao, književnosti. Bilo je fantastične poezije u to vreme, bilo je nevjerovatnih. Dramska literatura je bila fantastična. Pisali su u to vreme i Dušan Jovanović i svi svuda, po celoj Jugoslaviji su bili nekakvi odlični pisci. Pomenuli ste neke književnike, naravno i dramske pisce i nadrealiste iz tadašnje Jugoslavije. Kakva je još literatura, osim toga, bitnije usmeravala vaš pozorišni rad i život ukupno? Ja sam od uvek čitao, uvek mi je to bilo veoma značajno i uvek sam zastupao ideju da praktično ono što čovjek pročita do 14. godine toga temeljno odredi za čitav život. Poslije 14. godine šta god da čitate, to je samo dopunjavanje, to je samo informisanje o tome šta se piše i šta postoji. Znate, kao deca mi koji smo čitali, pročitamo, ja sam čitao Ratimirka, sam imao 10 godina, otac mi je doneo one vojne sekcije, karte, bitaka Napoleonovih u Rusiji, kad je vidio šta sam zgrabio da čitam. A tad se čita nezaustavljivo, čita se sve što se nađe, čita se sve što je tu. Tako da ja zaista i dan danas zapravo mislim da je temeljno na mene uticalo to što sam pročitao tako do 14. 15. godine i iza toga sve što sam dalje čitao je samo zapravo neko dopunjavanje. Tu se čovjek formira na tome, tako da ne znam. Na mene je jako mnogo uticala savremena američka literatura. Pisci kao Updike, na primjer, Kurt Vonnegut. A šta je ono što vam u posljednje vreme privlači ili okupira pažnju kad je književnost u pitanju? Ja nemam to uzbuđenje koje sam nekad imao kad stigne nova knjiga u ruke. Manje više je predvidljivo to sve. Nema tu neke stvari koje bi, naročito one koji su iskusni čitaoci, iznenadila. Tako da ne mogu da ništa posebno izdvajam. Ali ja mislim da i kod nas postoje pisci koji su tako otišli neprimećeni, značajni pisci, kao što je Miroslav Josić Višnjić, na primjer. To je nešto što ja kad gledam kako to danas vredno iz scene, Mislim da će to sve morati da se prevrednuje. Morat će da se, na sreću, knjige ostaju. Jasne. Knjige ostaju, uvek se mogu ponovo pogledati, prevrednovati. Zašto biste i kako ipak savremenicima uputili poziv za čitanje ili na čitanje? Pa teško je to danas. Znate, kad kažete savremenici, jedno su moji savremenici koji imaju
50, 60, 70 godina. Drugo su ova deca koja drže telefone u rukama i dopisuju se u kratkim rečima, rečenicama i pripadaju jednoj sasvim drugoj civilizaciji. U stvari, to što je veliki problem jeste da ako je nekada u generaciji bilo pasioniranih čitača 10%, danas ih nema ni 2%. To očajanje ljudi koji pišu knjige kao ko će to da čita, niko ne čita, nije tačno. Čitaće oni koji treba da čitaju. I oni su srećni ti koji će pročitati, za razliku od ovih koji neće pročitati, to je njihova nesreća. Šta da im radim? Écoutez la chanson bien douce qui ne pleure que pour vous plaire. Elle est discrète, elle est légère, un frisson d'eau sur de la mousse. La voix vous fut connue et chère, mais à présent elle est voilée comme une veuve désolée. Pourtant comme elle est encore fière. Et dans les longs plis de son voile qui palpite aux brises d'automne, cache et montre au cœur qui s'étonne la vérité comme une étoile. Elle dit l'avoir reconnue, que la bonté c'est notre vie, que de la haine et de l'envie rien ne reste, la mort venue.